gde novu radost budi beskrajni let. Sve divne stvari opet deseti se i više ništa nije isto, baš kao roller coaster. Jer Popir svi snove ostvaruju, kao Popir svi nađi magiju. Nađi svoj budosna, bez brige budi i uvek znaj. Prežite magične, ja ću ti biti prijatelj. Jer Popir svi snove ostvaruju. Piksi ribica. Dobro jutro, Piksvile! Dobro jutro svima! Evo pisma, oti se, izvoli! Imaš li nešto za mene danas, amor? Pa imamo ovo pismo za Ranger Robinsona, ali mislim da ću ga ipak poslati sutra. Govoriš to svakog dana! Pre ili kasnije, konačno ćeš se odlučiti i poslati ih sve. On se tebi sviđa, ti se njemu sviđaš. Vreme je da se spojite već jednom. O ne! Ne! Zdravo svima! Ranger Robinsone. Možeš li da pričekaš samo malo, Robinsone? Da li si sada bolje? Ne! Šta sad da radim? Šta sad treba da radim? Zašto ne razgovaraš sa njim? Da razgovaram? Ne mogu! Imam zubobolju! Nemaš izbora! Ali dobila sam boginje, vidi, ne vidim vas! Sad imam red! Je li sve u redu? Naravno. Da li si došao po magični napitak, Robinsone? Da ti kažem istinu, došao sam da te pitam nešto. Da li bi želela da pođeš sa mnom do Duginog jezera kad sunce zađe? Biće sjajno, plivat ćemo, ješćemo borovnice, a onda opet ćemo da plivamo. Šta misliš? Ha? Šta ja mislim? Naravno! Divno, vidimo se večeras. Au! Vidimo se večeras, zdravo! Reci mi da ovo nije san. Ići ću na plivanje sa Robinsonom. Biće romantično. Zalazak sunca na Duginom jezeru, Robinson koji ti se smeši. I ja koji se davim. Livi, ne umem da plivam. Moram nekako da se izvučem. Moram nekako da mu odvučem pažnju. Zaslepit ću ga mojim dugom kosom. Zavešću ga mojim dugim trepavicama. Omamit ću ga mojim egzotičnim parfimom. Možeš da koristiš pojas. Mislim, nećeš plivati poput ribice, ali bar nećeš potonuti. Da plivam kao ribica? To je to! Napravit ću napitak u koji će da plivam kao ribica. Magija neće rešiti sve tvoje probleme. Znam, ali treba da rešim samo ovaj jedan. Još 3 meduzina uzdaha. Evo. Plivat ću kao sirena. Već se osjećam kao ribica. Verujem ti, izrasle su ti škrlje. Robinson više nikada neće želiti da me vidi. Što je još gore? Šta? Stižem. Ne mogu da izdržim bez vode, ali ne podnosim vodu. Gledaj to sa svetlije strane, amor. Kada pada kiša, više ti neće trebati kišobran. A za noć veštica neće ti trebati kostim kako bi plašila ljude. Svuda sam tražila, ali nigde ne piše o protivotrovu, a knjiga kaže da ukoliko ne uklonim čini do zalaska sunca, promena će ostati trajna. Neću da budem riba.
zamisli koliko ćeš da uštediš. Više ti neće trebati cipele. Jesi li ikada videla da bakalar nosi visoke štiklice? Stanite, našla sam poglavlje 96, stranica 909. Slušajte ovo. Sve vodene čini mogu biti poništene kupanjem u obojenim vodama sa 7 potoka. A pošto se 7 potoka ulivaju u Dugino jezero? Hajdemo svi do Pixville parka! Ovo bi trebalo da je dovoljno vode za put. Hej, ovo su službena kola Pixie hotela. Pokušajte da ne pokvasite sve unutra, u redu? Zaboga! Šta se ovdje dešava? Jel neka nesreća? Jel pukla neka cev? Bolje da jeste. Još gore, ispustio sam novčić dole u šaku. Uspori, Loket! Znaš da se plašim kada voziš dok si pod stresom? Samo uspori malo i stani na crveno svetlo. Čata, molim te! Sjajno, sad smo upali u gužvu. Molim te, izvuci nas. Treba mi vode. Hvala ti mnogo, Livi. Moramo da smislimo način da se izvučemo. Aha! Odskakutat ćemo! Čarap! Ne brini, Loket. Vratit ću sve kasnije. A sad pali mašinu. Brže, molim vas. Rastu mi peraje i postajem gladna. Idu mi se crvi. Šta će sledeće da se desi? Vazduh! Da ste na mom mestu i vi biste smrdeli. Još od jutra sam riba. Više nisam toliko sveža. Oj, treba mi malo vode odmah. Sredit ću ja to.